dobro nam došli. Među nama smo i danas na Novoj. U prvom delu emisije naši gosti biće Boban Stojanović, politikolog. Dolazi nam i Ivana Momčilović-Odobašić, autorka nove emisije News Night na N1. A ovo su nam najvažnije teme za ovaj četvrtak. Tužilaštvo preti kaznama učesnicima porodične i šetnje na Evropride-u. Crkva liturgije pojačava molitvama za svetinju braka i porodice. Mislim da nesporazumi nastaju iz razloga što kada se komentarišu aktuelni događaji u prvi plan izbija politički kontekst. I kao što stih jedne popularne pesme kaže, ti lutaš bebo, skreno si s puta bebo. Skupštinski muzički repertoar sve duži i bogatiji. Gradonačelnik Šapić i dalje u ratu sa novinarima. Možda su ovo sve što ja pričam budalaštine. Hvala Bogu, ima 10 kamera pa će čuju. Zato i ne dajem izjave za vas. Jer ne očekujete pod pitanja? Ne, ne. Očekujem ja pod pitanja, nego ne dajem izjave za vas da me ne bi montirali. Ivanki Popović izmaklo predsedavanje Evropskom asocijacijom univerziteta zbog protivljenja srpskih kolega. To negde govori da vi morate biti ili punim srcem i telom i dušom sa režimom Aleksandra Vučića ili ćete biti odstranjeni na sve moguće načine. Talas skupoće udario i na studente i na njihove porodice. U temi pitamo koliko se za sada izdvaja za školarinu, smeštaj, hranu i knjige. Od Breda Pita do Harija Stajlsa, kako muške modne ikone u suknjama redefinišu stil oblačenja muškaraca. Više javno tužilaštvo upozorilo je danas učesnike Evroprajda, kao i takozvane porodične šetnje, da ukoliko ipak izađu na ulice, mogu da budu kažnjeni. U saopštenju se ukazuje da je za nepoštovanje odredbi zakona o javnom okupljanju predviđena prekršajna odgovornost, te da zaprećene novčane kazne variraju od 30 do 2 miliona dinara, u zavisnosti od toga da li propise ne poštuju fizička lica ili pravna lica. Organizator Evroprajda, Goran Miletić, poručuje tužilaštvo da bi pre bilo koje aktivnosti prvo trebalo da još jednom konsultuju Ustav kao najviši pravni akt ove države. A odluku Patrijarha Porfirija da se u hramovima Srpske pravoslavne crkve na bogosluženjima čita i molitva za svetinju braka i porodice, deo javnosti tumači kao nastavak političkog uticaja crkve na državu, sve u svetlu protivljenja crkve održavanju šetnje na Evroprajdu. Drugi pak smatraju da je pitanje onoga što crkva radi ništa više sem prava na veroispovest. Da li nam je potrebna porodična molitva ili nije? Gospode Bože, ti si čoveka stvorio kao muško i žensko, umnoži ljubav svoju u svakome braku i u svakoj porodici, osobito u dane naše kada se nevidljive sile zlobe pod nebeske i vidljive, svesne i nesvesne sluge njihove, upinju da obesvete svetinju braka i uskrnave čistotu porodice namećući bogoprotivne i protiv prirodne zajednice kao zamenu za brak i porodicu. Tako glasi deo teksta molitve za svetinju braka i porodice koju je u bogosluženje uveo patrijarh Porfirije. Većina građana koje smo danas sreli ispred hrama Svetog Save nema ništa protiv odluke patrijarha da se u crkvama čita porodična molitva. To je trebalo odavno za sve uvedu. Porodica je osnov svega. Pa ja se inače ne molim, ne znam šta bih vam drugo rekla. Ja sam patrijarhno rođen, patrijarh kažem, kako se ga. I verujem sigurno patrijarhu. Ne vidim razloga zašto ne bi se održavalo Evropride. Jer svako valjda u ovoj državi ima pravo na svoje mišljenje i svoja neka prava. Mislim da svako ima pravo da radi ono što želi, ali pod uslovom da ne narušava sloboda i prava drugih. Mislim da tolerancija treba postoji s obje strane. Ja sam kao neko ko je straighter, koji ima imam tri sina, koji je porodičan čovek, smatram da jednostavno, znači, oni, iako zagovaram porodicu, oni treba da budu prihvaćeni. A čemu služi porodična molitva i da li nam je potrebna baš sad? Za molitvu nikada nije ni kasno, nije ni rano. Ja bih ovde u prvi plan stavio pastirsku obavezu, i ne samo obavezu, nego i odgovornost srpskog patrijarha, da
proiznese molitvu zajedno sa svojom crkvom i svojim narodom za one najznačajnije vrednosti u našem društvu. Molitva je pravi primer kako crkva, a i pojedinci izražavaju svoju slobodu veroispovesti, kako izražavaju svoje osnovno učenje, u ovom slučaju učenje crkve o braku i porodici. Ogromna većina građana Republike Srbije vrednosti braka i porodice, onako kako ih definiše Srpska pravoslavna crkva i uopšte pravoslavna hrišćanska crkva, smatra i sopstvenim vrednostima. Ko šta radi u svoje četiri zida, njegova je stvar. To je parola koju smo vrlo često čuli kao argument za zabranu LGBT parade, a da li je tako kada je reč o crkvenim molitvama ili je takozvana porodična molitva svojevrsni pritisak crkve na državu da ostane pri zabrani šetnje u okviru Europrajda? Ne treba to negirati. Crkva mora da da odgovor na sva pitanja i da liturgijski komentariše svaki događaj i sve ono što se dešava u društvu i u crkvi. Takva molitva ne može da ugrozi poredak u demokratskom društvu. Ukoliko bi iz bilo kog državnog razloga crkva bila primorana da otkaže jednu ovakvu molitvu, to bi bio drastičan primer ograničenja prava na slobodu veroispovesti. Đuro Svilar, Televizija Nova. Među nama danas Boban Stojanović, politikolog. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Hajde malo da popričamo u kakvom smo trenutku danas. Evo, subota se približava, preko sutra je i približava se taj trenutak. Hoće li biti šetnje na Europrajdu, neće li je biti? Danas vrlo konkretna poruka od strane tužilaštva, u stvari i neka vrsta upozorenja, jeli, tim kaznama koje mogu prekršajno da se pišu. Meni deluje da smo, pa koliko već pričamo o ovom, jednom mesec dana, ništa se nije promenilo, ništa se nije pomerilo, odnosno od pre tri nedelje, čini mi se, kada je predsednik rekao šetnje neće biti. Ali suštinski, koliko sam ja ispratio, šetnje će biti iako je ona zabranjena i tu će onda dobiti svi. Niti će biti optužbe ka Srbiji da nije bilo šetnje. Ok, zabranjena je, ali ju je bilo i stranci koji će doći ovde će ipak prošetati u nekoj ograničenoj ruti, a sa druge strane Aleksandar Vučić će moći da kaže ja sam to zabranio. I šta, oni su sami se okupili? Oni su se okupili i pored zabrane države. Možda malo bude to išlo i na stranu, to je ugrožavanje bezbednosti, to je pokušaj izazivanja nemira, ali proći i ta subota. Ali kako će to izgledati sa stanovišta policije? Pošto danas smo videli na društvenim mrežama MUP-a Srbije obraćanje ponovo Aleksandra Vulina koji kaže neće nama govoriti ni Hil, niti neko drugi da li šetnje hoće biti ili je neće biti. Dakle, da li MUP kada dođe, ne znam, Bilči, kada dođu evropski zvaničnici, kada dođu i učesnici Europrajde, da li ima obavezu da ih sačuva, iako je šetnja zabranjena? I sačuvaće ih i popravljuće sigurno da neće dozvoliti bilo kakve incidente. Između ostalog, bar zato da bi sve prošlo pod parolom, iako je zabranjeno, ipak se desilo, a policija mora da garantuje bezbednost i učesnika Europrajde i učesnika porodične šetnje u koji koje bude i ovih oficira koji su to jutro i vozača Formule 1 i sve što ćemo imati taj dan. Suštinski ova pretnja kaznama, to je onako malo Aleksandar Vulin fazon, ali ljudi koji tada izađu vrlo verovatno neće biti kažnjeni zato što će opet Ustavni sud doneti odluku o tome da je ova šetnja zabranjena protivustavno. I to će onda biti, ako se naravno, četvrti put da se donosi takva odluka. Bila je, čini mi se, 2008, 9, 11 i 12 ili sam možda neku godinu propustio. Tako da Aleksandar Vučić, osoba koja je odlučila o tome, je merila šta je politički isplativije. On će zbog ovih stranaca dozvoliti da se to održi iako je zabranjeno. Sa druge strane, biračkom telu i onome gde ima probleme u biračkom telu, on će vrlo jasno komunicirati da je on to zabranio iz bezbednostnih razloga. Iako pokušava da balansira pa kaže ja ne bih i ne slažem se ni sa čim šta je izgovoreno na Molebanu, ja ne bih išao na takve događaje, ali on je bio prinuđen zbog svog biračkog tela da donese tu odluku o zabrani i ni o čemu drugom. I ako se pitate, znam da ćemo o tome razgovarati u drugom delu emisije, svi su nekako propustili kontekst ove sednice o Kosovu i Metohiji. Pa da nema ovog Europrajda, ne bi bilo ni ove sednice.
Znači, vrlo jasno i precizno sednica je zakazana dan, dva, tri pre nego što se ovo dešava, da bi 25 sati gledali predsednika kako ne ide ni do toaleta, koji se predstavlja kao zaštitnik srpskih interesa. Jel, hajde stvarno da to ostavimo. Ostavit ćemo, ali meni je to jako važno. Ali su povezane stvari po vama. Da, ali da vas pitam još nešto. Jutro sam čula na N1 Vesnu Mališić koja kaže, ako parafraziram, ovo je igra koja lako može da ode predaleko. Ona je rekla, pali se vatra blizu Sena i računa se da su sposobni da tu vatru ugase i da duvaju koliko treba. Međutim, jesu li baš i da li su strasti i da li je to nešto što je meni deluje, barem nekako kao potpirivano ovih prethodnih par nedelja, da li je to otišlo predaleko i da li ljudi mogu da računaju da će ova subota biti eto, neka subota u kojoj će u mimohodu hodati jedni, hodati drugi, a da sve bude u redu? Nadam se i mislim da će biti u redu i mislim da će biti kontrolisano i bezbednosne snage ove zemlje imaju na raspolaganju sve resurse i moć da spreče bilo kakve sukobe kao što su sprečavali i nekih ranijih godina. Ja mislim da treba postaviti pitanje zašto je sada ovo problem, a nije bio problem prethodnih nekoliko godina. I kako vi odgovarate na to pitanje? Godina. Možda neće ni sledeće godine da bude problem. Tako je, imaju dva razloga. Jedan je ovaj prefiks euro. Znači, uz to Pride, što je negde konzervativna i nacionalna Srbija uspela da prihvati, eto, ta grupica prošeta jednom godišnje, sada nekako dolaze stranci koji po znacima navoda nameću nešto nama i čim su stranci tu upletenija, posebno sa zapada, to je onda dodatni problem. I druga stvar je, opet se vraćam na to, pogledajte, na primjer, rezultate izbora 2020. i 2022. i koliko su konzervativne i nacionalne opcije osvojile mnogo, mnogo, mnogo više glasova. Znači, prilagođavanje. Ako je ta strana država Rusija i ako mi imamo slike vrlo stranog lidera Putina na našim ulicama i ako imamo jednu zastavu koja svakako nije zastava naše zemlje u našem glavnom gradu, a ta zastava je dugačka, ako sam dobro zapamtila, 650 metara bila, šta će ruska zastava na ulicama Beograda i zašto nekome ne smeta neka druga država ako je ta druga država Rusije? Deo tih ljudi koji su... To postoji jedna stvar koja mi smeta u javnosti, da se govori da su to ruske elitije i da su to neki plaćenici. Ja smatram da sam, na primjer, ja iskreno bogat čovek, jer znam mnogo ljudi koji su bili i na porodičnoj šetnji. Ja vrlo verovatno znam i dosta ljudi koji će biti na ovom Evropride-u. I za mene to je jedno bogatstvo različitosti, ali ne možemo reći da su na toj porodičnoj šetnji eliti ili kako god nazvali bili samo proruski plaćenici i slično i samo ljudi koji podržavaju Putina. I to teško da se može reći samo, jer masa ljudi koja se pojavila govori da to nisu bili samo oni. Tako je. Ali tako, opet... To su bili simboli koji su bili tu i jeste, to je bila zastava koja je bila najveća na tom. Jeste, i ako pogledate, na primjer, kakva je percepcija Vladimira Putina od strane građana Srbije, ona je u dve trećine slučajeva pozitivna. I ovde veći rejting ima Vladimir Putin nego Aleksandar Vučić ili bilo koji naš političar. Nemaju toliki rejting kao crkva. To je sad opet drugo pitanje iz ovog priloga, sada to uloga crkve, to je gotovo jedina... A što nije bila naša zastava? Evo, meni je to najveće pitanje. Pa, može se tumačiti, evo, i danas je, na primjer, dan srpskog jedinstva i nacionalne zastave i slobode. Da li su crveno-plavo, bele, bez boje, bez grba, naša zastava. To je sad pitanje, neću da ulazim, ali odbijam da, to jest ne da odbijam da poverujem, nego želim da se suprostavim tome da se kaže da su svi ljudi koji su bili na porodičnoj šetnji ruski plaćenici, kao što ni svi koji će biti na Evropride-u nisu zapadni plaćenici. I sačekat ćemo da ovo prođe. Ja, hvala Bogu, 17. Imam svadbu taj dan i opet sam jedan srećan čovek i bit ću isključen iz tih dešavanja. Nadam se da nije negdje u centru grada. Nije u Zemunu. Nekako neće me ni zanimati kako će to proći, samo želim da se završi bez fizičkih nereda, žrtava. Mislim da će policija to da iskontroliše. Ponavljam opet, šetnja će se desiti, zabranjena. Biće i jedno i drugo. Suštinski vlada ove zemlje, vlast, čovjek koji personifikuje vlast, će moći da kaže da je bilo i jednima i drugima. E dobro, ajmo sada na taj drugi deo. Ti lutaš, bebo, skrenuo si s puta, bebo. Ovo su stihovi pesme koje, boga mi stara, već 4 godine, ali su im potpuno novi nivo popularnosti doneli jedan narodni poslanik i predsjednik Republike. Nama je pitanje bilo je li pesmama poput ove mesto u Skupštini i šta smo inače u parlamentu mogli da čujemo tokom prethodnih godina.
Ti lutaš, bebo. Skrenu si s puta, bebo. Maja Berović u Skupštini Srbije. Do pre dva dana prilično nerealno, od tada potpuni hit. I ovo je onako dalo jedan onako novi sentiment tamo za sedanjima. Pogotovo je bilo smešno čuti Vučića kako izgovara naziv te pesme, zato što očigledno ne zna o čemu priča, a želeo bi da zna jer on kao jel te sve zna, ali prosto verovatno nije mogao da stigne sve da nauči zbog toponima, ali ne bi mi iznenadilo da sad za mesec dana izađe da kaže ja znam sve nazive narodnih pesama koje postoje. A šta kaže Maja Berović? Mislim da je to samo dokaz koliko je ta pjesma stvarno bila hit i tada kad sam je izdala i evo i sada. Šta da kažem, drago mi je da sam pomenuta eto i u Skupštini. Ipak, je li citiranje ovakvih stihova možda bilo autogol za političare iz opozicije? Pa mislim da opozicija nema izbora i da oni moraju da igraju igru koju diktira vlast. Ovde i atmosferu, kako društvenu, tako i političku, određuje vlast. Da su oni hteli normalnu i civilizovanu raspravu, takva bi rasprava i bila. Mislim da tu ne postoji faktički ta podela koliko bi sad Vučić teo da možda čak da napravi tu podelu i da kaže aha, evo i oni slušaju narodnjake, znači niste vi baš takva elita. Tako da mislim da bi tu trebalo malo da povede opozicija računa u tom smislu, samo da malo dekonstruiše te njegove podmetačine, ali mislim da prosto ne treba muzika na taj način da se posmatra. Koliko je onda Narodna skupština zaista skrenula s puta, posebno ako uzmemo u obzir koliko se tokom prethodna dva dana skretalo sa glavne teme sednice. Sve negde mi na kraju govori da je ovo ozbiljan i poraz, još jedan od ozbiljnih poraza srpskog parlamentarizma, jer priča koja je inicijalno trebala dokupi poslanike, a tiče se jedne važne teme kao što je Kosovo, je otišla u drugi plan. Naravno, i ranije je u srpskom parlamentu bilo svega, pa i pesama. Nekad odrepovanih. Mnoge mi stvari kipte u glavi i okupiraju moždane hemisfere. Mozak od Reger, konabini Džeger. Rasteže se, prati, ali ne može da shvati. Nekad izrecitovanih. I ovaj kamen zemlje Srbije, što preteć suncu dere kroz oblak. A nekad tek puštenih sa telefona. Marko Novičić, Televizija Nova. A gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić je izjavio da će grad doneti odluku o tome da se napravi jedinstveni sekretarijat koji će služiti za inspekciju, nadzor i komunikaciju. Prema njegovim rečima, sekretarijat za inspekcijske poslove, komunalna milicija i deo službe BO Info će se ujediniti i stvorit će telo koje će se zvati Beli Beogradski lični možda savjetnik, asistent, nadzornik ili prijatelj. Ipak, ni ova konferencija nije prošla bez neprijateljskog stava prema novinaru N1. I nikad nisam rekao da ću ih srušiti. Samo sam probao da objasnim dok sam bio predsjednik opštine Novi Beograd na koji način su ti objekti tamo nicali. I ti ljudi tamo su pre svega u opasnosti, jer oni to nikad neće moći da legalizuju. Oni nemaju nikakvu sigurnost da li će, koji će nivo reke da bude. Još jedna velika zabluda kako je sa njima ugrožen Savski nasip. Nije ugrožen Savski nasip. Ugroženi su oni. Odakle vam informacija da nije ugrožen? Ja vam kažem da nije ugrožen. Koja institucija je radila tu procenu i da li vi imate neki podatak konkretan o tome? Pa ne postoji institucija koja radi procenu. Pa, na primjer, institut Černi, gradski sekretarijat. Sad ću da vam objasnim. Pa to je bilo koja institucija je radila to da je sada dan. Imate li neki podatak da je sada dan? Koja institucija je radila procenu da sad kad otvorite prozor je napolju dan? Ovo je empirijski vidljivo, znači možemo da vidimo da je napolju dan. Ovo je isto tako vidljivo. Zašto? Zato što se ti objekti nalaze uz reku. Savski nasip je 50 ili 100 metara dalje. Oni ne ugrožavaju nasip. Oni brane nasip, ugrožavaju sebe. Postoje stručnjaci koji su rekli da ugrožavaju. Koji stručnjaci? Nabrojite mi imena. Neću vam sigurno govoriti sada imena. Postoje stručnjaci, možete i na našem sajtu da vidite. Pa tako, postoje onda i kod mene stručnjaci, kao ti vaši. Dakle, vi ste veći stručnjak od stručnjaka koji kažu da jeste ugrožen savski nasip. Ti stručnjaci što postoje kod vas, ali nećete da mi ih nabrojite, postoji kod mene, ali neću da vam kažem imena.
što se tiče Savskog naselja. Ali sad me pustite, završim, jer ja nisam došao ovde sa vama. Mogu da vas zamolim nešto? Mislim da ste se već sad baš malo previše opustili. Ajmo malo da poštujemo. Ja sam vas pustio, pričate, pustite mene da završim. Jel u redu? Pustite me da završim ja. Možda su ovo sve što ja pričam budalaštine. Hvala Bogu, ima 10 kamera pa će čuju. Zato i ne dajem izjave za vas. Jer ne očekujete potpitanja. Ne, očekujem ja potpitanja, nego ne dajem izjave vas da me ne bi montirali. Među nama i dalje Boban Stojanović. E pa sad evo imamo dve teme. Imamo gradonačelnika, imamo ove pesme u Bebu u Skupštini. Međutim, šta po vama pokušava Aleksandar Šapić? Jel pokušava da imitira Vučićevo obraćanje novinarima ili pokušava nešto drugo sa ovakvim polemikama u koje već redovno ulazi? Ne bih znao. Zaista mi je sad i meni je pitanje zbog čega uporno nastavlja da se svađa sa novinarima i da im objašnjava. Ja razumem da je on ponekad ljut što ga nisu izmontirali, mislim, u prilogu onako kako želi, ali mislim da je veći problem u tome što jednostavno postoje novinari koji kritikuju nečiji rad. Znate, u situaciji on je, na primjer, bio predsednik opštine, nakon toga njegova stranka ušla u jednopartijski parlament, nakon toga je postao deo Srpske napredne stranke. Njima tamo nekako nije zamislivo da postoji neko koji će da preispituje njihov rad i da insistira na odgovorima, na postavljena pitanja koja nisu data unapred na papiru i koja ne služe za promociju stranke. Tako da njemu malo teže ide prilagođavanje komunikacije sa novinarima, posebno sada što ipak je gradonačelnik Beograda, što je mnogo više nego predsednik gradske opštine Novi Beograd, i moraće malo da se uhode. Ja sam, na primjer, bio izuzetno iznenađen kada sam video intervju Aleksandra Šapića u Ninu. On je ranije dolazio, ne znam da li kod vas na televiziju, ali na N1 znam više puta. Dolazio i kod nas i na N1, naravno. Ja bih voleo da se to nastavi i međutim mislim da u stranci u kojoj on trenutno pripada da ne gledaju blagonaklono na to i da sada on pokušava u stvari da dokaže svoju tezu da ipak treba ići na te televizije, davati izjave za te televizije, ali na neki, rekao bih, malo i mangupski način, što jeste problematično samo za sebe kada je u pitanju gradonačelnika. Da, a dobro, možda smo se i navikli da to ide tako. Da se vratimo u Skupštinu i da malo popričamo o tome, je li taj stih Radomira Lazovića bio njegov način da se odvoji, da se primeti, je li mu to bilo potrebno? Jeste gledali? Verujem da jeste. Jesam. Ovo je bila onako jedna vrsta programa na koji baš i nismo navikli. Odvikli smo se malo od... Jeste i bilo je zanimljivo. Mislim, ja bih volao možda pričamo o suštinski važnim stvarima u vezi sa tom sednicom, a ova pesma, to je način da privučete pažnju. Što da ne? Ja mislim da uz taj deo, jer sada velika većina ljudi koji nisu znali ko je Radomir Lazović, posebno kod neke mlađe publike, sada ga makar vizualno znaju i znaju da je to onaj što je citirao Maju Berović u Narodnoj skupštini. Mislim da je, Bože, sad mi je pobegao ime, Srđan Milivojević odlično iskoristio svojih 5 ili 10 minuta koje je imao i da su se ljudi nekako zainteresovali i uhvatili za ono što je on govorio. Nekome se neće svidjeti način na koji je on govorio. Ja mislim da je to adekvatan način i mogu da podržim jedan takav vid nastupa. A suštinski, kažem, ova sednica je služila Aleksandru Vučiću da se 2 dana priča o Kosovu, da se on sa ovom biračkom telu predstavi kao zaštitnik srpskih interesa u kontekstu onoga što dolazi u subotu. I Aleksandar Vučić je po meni u prethodnih mesec dana počeo, najotvorenije je započeo kampanju za izbore 2024. godine. Tako je. Prvo, postoji niz proceduralnih grešaka u ovoj skupštini, u organizaciji skupštine. Prvo, ovo nije bila sednica Narodne skupštine o budućnosti Kosova. Mislim, da me neko nasati pogrešno u smislu šta raditi dalje sa tim, nego je bila retrospektiva uređenog od strane Kancelarije za Kosovo i Metohiju, koja je vladina kancelarija. Nikoga iz vlade nije bilo. Došao je predsednik Republike Aleksandar Vučić sa neograničenim vremenom. I ja bih volao da neko izračuna koliko je od onih 15 sati, koliko je to trajalo, govorio Aleksandar Vučić. Na RTS-u posle dugo vremena nije bilo skupštine, ljudi su i želeli to malo da gledaju. Naprimjer, sinoć nije bilo Ligi šampiona, bio je Aleksandar Vučić. I on je ušao u kampanju i pozicionirajući sebe kao glavnog zaštitnika nacionalnih interesa Srbije generalno i najvećeg zaštitnika Kosova.
Opozicija u tom smislu po znacima navoda nasela što je pristala na takva pravila. Čak ni to nije bilo dovoljno što on može stalno da govori. Mislim, situacija a šta su mogli u kojoj... kada kažete naseli su? Šta je bila druga opcija? Zato i kažem negde po znacima navoda prosto došli su na gotov teren gde posle svakoga od njih je odgovarao Aleksandar Vučić. On ne odgovarao suštinski o temi, nego prvo lično je diskreditovao svakog od govornika, znači vrlo dobro pripremljen, verovatno i od nekih obaveštajnih izvora, o svakom pojedincu koji se prijavio da govori. Sa neograničenim vremenom čak je često govorio mnogo više nego što je trajao govor onoga koja priča. Je li to nešto novo? Pošto je to nešto što su brojni ljudi primetili. Tako je. A znate zašto? Jutro sam slušala baš Srđana Milivojevića koji je objašnjavao da je njegov tim sedeo tu u blizini i da su sve vreme tu kružili papiri, poruke, sve ono što je on trebalo da predstavi u datom trenutku. Što je potpuno u redu. Međutim, zašto je Aleksandar Vučić se odlučio na to? Zato što ne veruje više nikome iz svoje stranke, zato što Milenko Jovanov i ekipa koja sedi u parlamentu, ne može Vučića da predstavi kao zaštitnika Kosova i Metohije i zaštitnika srpskih nacionalnih interesa. On je morao lično da dođe uz naravno svu onu teatralnost na izlaska od 10 do ponoći iz skupštinske sale, što onako, čoveče, to nije zdravstveno dobro po tebe. Znači, predsednik Republike juče i prekjuče ugrožavao svoje zdravlje. Trebalo bi da malo porazmisli o tome šta je radio, ali je shvatio da ovi ne mogu da ga zaštite, da ne mogu tako da ga predstave i onda je on 3 dana pred Europride odlučio da 2 dana napravi sebi neograničenu kampanju. I da pokuša da pod jednom, i ako pratite malo izjave, suštinski se sednica vodila oko toga ko je više izdao Kosovo, da li aktuelna ili bivša vlast, i nismo čuli ni od strane, to jest, izvinjavam, sad pobegla mi je misao u sekundi, ali se vraćam, predsednik je 30 puta izgovorio, nisam čuo ni jednu ideju od opozicije. Pritom, opozicija je izašla... od Narodne stranke da će poslati to pismo. Bile su neke 3 platforme. Dobro. SSP, Narodna i Dveri su imali neke platforme. Ja nisam čuo ni jednu ideju od predsednika Republike. Od bilo kog poslanika Srpske napredne stranke, od poslanika SPS. A smo li saznali nešto novo? Saznali smo tu nešto oko te ideje? Mislio sam da je razdvajanje dobra ideja, pa sam onda odustao od toga. To je priča završena pre 3-4 godine kada je ukapirao da ne postoji prolaz u javnom mnjenju. Za srpsku javnost nisam sigurna da bi ona baš bila javna. Jeste, setimo se čak i onog, Bože, kako se zvao, dijalog o Kosovu i Metohiji. I onda par meseci pripreme kroz propagandne medije o tom razgraničenju, onda mu je Ipsos verovatno uradio istraživanja i shvatio da se ništa nije pomerilo ni za milimetar i morao je da odustane. Zašto? Zato što, mislim, niko neće priznati Kosovo. Kogod dođe na vlast u Srbiji, niko neće priznati Kosovo. Samo je pitanje koliko ste spremni da date elemenata državnosti Kosovu, a da opozicija to ne uspe da iskoristi protiv vas. I... 2 dana smo slušali o tome u javnosti, znači ne od poslanika, u javnosti, kako niko ne govori o konačnom rešenju Kosova. Mislim, šta je konačno rešenje Kosova? Jedno je da ga Srbija prizna i da dopusti da uđe u Ujedinjene nacije, to se neće desiti. 85-90% građana Srbije neće prihvatiti to. Druga opcija, ono što bi Srbija želela da povrati suverenitet na celoj teritoriji Kosova i Metohije, to može jedino oružjem, ratnom vojnom akcijom, ni to nije realna opcija. Znači, realno je da mi ne možemo da dobijemo konačno rešenje. Sad je samo pitanje ovog što sam malo pre rekao u tim pregovorima koliko će Zapad da nas maltretira, da ustupamo jedan po jedan deo državnosti. I od Briselskog sporazuma do danas dosta toga je predato. Kako se pokazala opozicija? Dakle, tu ima lica koje su i ranije bila u Skupštini, koje su negde i naviknuta na govor iz poslaničkih klupa, ima i onih drugih. Volela bih da mi kažete po vašem mišljenju kako se ko pokazao i koliko ste tu videli političku umešnost? Evo, na primjer, na slučaju Srđana Milivojevića vidi se šta znači parlamentarno iskustvo. On, ako se ne vjerujem, jutro se rekao da mu je ovo 4. saziv. On je iskoristio odlično svoju priliku. Ja, kao neko ko je relativni fan Aleksandra Jovanovića Ćute, mislim da je njegov nastup onako najiskreniji, najotvoreniji. Mislim da ni on ne zna minut ranije šta će reći, nego prosto kako ga emocije ponesu. Ponekad je potrebno videti i to u Narodnoj skupštini, imati takvog narodnog poslanika. Drugi, ne mogu nikome nešto preterano da zamerim. Suštinski najveći problem je bio što kad oni završe svojih 5 minuta, predsednik dobije 15 minuta, a onda opozicija ne dobije 2 minuta za priliku. Niko se tu nije nešto preterano
istakao, ali niko nije ni, što bi se rekao, failovao, odnosno napravio nekakvu grešku. Bilo korisno za bilo koga iz opozicije, osim u tom smislu nekog vremena provedenog na terenu? Dobro, ne bih ja rekao da je ovo bilo loše po opoziciju. Svi su izneli svoje stavove, videli su se, kažem, neko malo bolje iskoristio svoje vreme, neko malo lošije, utvrdili su svoje pozicije od Zavetnika preko Narodne stranke SSP-a do Ne davimo Beograd. Sad, naravno, pitanje je za one pojedince kojima je Vučić juče materao papirima koliko su novca uzeli iz budžeta i slične stvari, ali to su već okolnosti koje čak i da taj poslanik Ristić, ja ne znam da li je on uzeo taj novac ili nije i da li ga je zaradio, mislim, ako je podigao novac koji je zaradio, to je potpuno u redu, to čak ne mora ni se desi, oni mogu takvo nešto da izmisle. Prosto u takvoj političkoj borbi i takvim političkim okolnostima živimo da morate budete spremni na to, ali proceduralno vođenje sednice, neograničeno vreme za predsednika, 25 sati njegove kampanje, 3 dana pred Pride, služi samo za to da bi se očuvao njegov konzervativno-nacionalni deo birača, jer koliko birača SNS-a podržava Evropride? Ja mislim samo Ana Brnabić. Da drugog ćemo teško naći. Je li Aleksandar Vučić na toj listi zajedno sa Anom Brnabić? Ne, mislim da sigurno nije. Mislim, pogledajte samo izjave. Naprimjer, Aleksandar Vučić, ja sam to za jednu emisiju prošle nedelje našao, u kontekstu ovog otkazivanja radi bezbednostnih razloga. Onda sam našao izjavu Aleksandra Vučića iz 2009. godine koji je rekao, sad prepričat ću, koliko smo mi to nesposobna država u kojoj ne možemo da garantujemo bezbednost u 10 ulica u gradu Beogradu. Tako da, neka Aleksandar Vučić citira sam sebe i to mu je pogrešan način opravdanja, ali on je zbog svog biračkog tela jednostavno morao makar formalno da zabrani, a omogućit će da se Evropride desi i pored te zabrane. Hvala mnogo, Bobane, na ovom sumiranju. Hvala najlepše. Boban Stojanović je bio naš gost. Ivanka Popović, bivša rektorka Beogradskog univerziteta, neće biti kandidatkinja za predsjednicu Evropske asocijacije univerziteta zato što nije dobila podršku rektorata iz Srbije. Naše logično pitanje je zašto. Iako su Ivanku Popović za predsjednicu Evropske asocijacije univerziteta predložile Austrijska, Mađarska i Slovenačka rektorska konferencija, to nije bilo dovoljno da je podrži i matični rektorat. Kada smo je pitali za komentar, odgovorila nam je. Poštovani, hvala vam na pozivu. Nemam šta da kažem. Sve je već rečeno u vestima. Pozdrav. Konferenciju Univerziteta Srbije, koja Ivankinu kandidaturu nije podržala, čini 18 rektora, a bilo je potrebno najmanje 10 glasova da bi bivša rektorka postala evropski kandidat. Mislim da obrazovni sistem, sigurno visoko obrazovanje, nauka i visoko obrazovanje treba da budu, da kažem, neka vodeća snaga u društvu. Oni treba da budu bolji deo društva i trebaju da vuku društvo napred. Tako da ova odluka nije dobra, naravno, ni za akademski obrazovni prostor Srbije, a nije dobra ni za celu našu zemlju. A zbog čega zapravo bivšu rektorku Beogradskog univerziteta sadašnji rektori nisu podržali? Šta se iza brda valja? To negde govori da vi morate biti ili punim srcem i telom i dušom sa režimom Aleksandra Vučića ili ćete biti odstranjeni na sve moguće načine. Dakle, to nam je ovdje još jednom demonstrirano i meni jako žao zbog toga. Propuštena je jedna jako lepa u stvari prilika da imamo osobu iz Beograda, osobu iz Srbije koja bi nas predstavljala na jednom dobrom i važnom mjestu. Nominacije za novog predsjednika Evropske asocijacije univerziteta trebalo bi da budu objavljene krajem oktobra, a glasanje u aprilu sljedeće godine. Marija Čanković, Televizija Nova. Od ponedeljka 19. septembra na Televiziji N1 moći ćete da vidite i nešto novo i nešto drugačije. Rečenica koja bi trebalo da opiše novu emisiju je da kada padne noć, razumete dan. News Night se zove programsko osveženje i nova emisija na N1. Emisiju će voditi moji kolegi Ivana Momčilović-Odobašić i Miloš Milovanović. A Ivana je moja gošća danas. Dobro mi došla i hvala ti mnogo što si došla ovde. Zadovoljstvo mi je. A to što sam pomislila? Prošli put kad sam bila kod tebi, imala sam kratku kosu, isto sam se ovako ošišala i bili smo u fazonu. Oni verovatno mene špioniraju. Tačno vide kad sam se ošišala pa me zovu kao... I onda si ovde. Kaži mi, News Night, sviđa mi se naziv, dobro zvuči, ali kako ste vi to osmislili? Pa znaš kako, to je baš to. Trebalo bi da ceo dan sažmemo
u tu jednu noć, u taj jedan sat koji će biti. Dakle, od ponedeljka krećemo, sat vremena ćemo trajati od 9 do 10. Trebalo bi da bude to neko grande finale, krešendo tog dana u kome si dobio pregršt informacija ili putem ili na televiziji ili na portalima, gde god, i da se to nekako sažme u tih nekih sat vremena. Ali da, i to će, mislim, biti veliki, veliki izazov, da imamo i neke naše teme, dakle da imamo neke dnevne opcije, dnevno-političke, dnevno-aktuelne, ali da insistiramo na tome da imamo i neke naše sadržaje u smislu da neke stvari koje tokom dana ne mogu da jednostavno nestaju dnevnik ili svojom obimnošću ne mogu da budu obrađene u 2-3 minuta, dobit će veći prostor kod nas. Eto, to je bila neka ideja i nadam se da ćemo to uspeti. A čime, da to izbalansiramo. Čime bi ti bila zadovoljna? Znači, kada neko sedne, upali N1, znači od ponedeljka do četvrtka u 9, koji utisak ti želiš da imaš kod gledaoca u 10 uveče? Pa volela bi da taj neko prvo kaže, wow, vidi, ovih sat vremena su mi baš proletali. To je ono što, pitali su mi kolege, koliko misliš da bi trebalo da nam traje prilog? Ja sam razmišljala, pa nek traje i 5, ali da nemam utisak da je 5. Da je 5 minuta. Kad nemaš utisak da nešto traje dugo, to je zanimljivo. Ja volila bih da neko sedne u 9 i da u 10 kaže ovo mi je proletelo i što ga nema još. Eto, to bilo je baš zanimljivo, bilo je baš nešto super, novo. Da, to bih za početak. A volila bih da ne budu onako na kraju u 5 do 10 da ne budu sa emocijom jo, kakva je ovo Srbija, zašto je ovo ovako? Eto, to ne bih volala. Volila bih da sve što radimo daje neko rešenje i neko razrešenje i neku pozitivnu notu. Ne sada ćemo da pevamo po studiju jer nismo u realnostima koje ove zahtevaju pesmu, ali bih volila da imamo i neka rešenja. Eto, i volila bih da imam nekog predstavnika Srpske napredne stranke. To bih možda i pod A volala, mislim. To bismo svi mi volili. Da vidim hoće li ta želja da ti se ispuni, pa da možda uspostaviš neki presedan. Da. Hoćete li biti orijentisani na političke teme ili će to ići šire? Ili ćete ići prosto i u neke društvene pojave i fenomene? Pa upravo je to taj balans dnevno-političkih i ono nekih naših tema. To je taj balans koji je potreban. Dakle, da ne zagušimo politikom koju si dobio tokom čitavog dana, da ne zagušimo tim nekim teškim političkim stvarima, ali da dobijamo i neke, da imamo i neke stvari koje će da zanimaju čoveka koga ne zanima politika. Ali nisam baš sigurna u Srbiji danas ima nešto što nije politika. Mislim, ne znam koliko baš, jer u svemu je politika. Bilo, to je tačno. Da, tako da ne znam baš, ali bih voljela da, eto, to, na kraju dana da neko kaže u tih 5 do 10, wow, super je, daj, hoću ovoga još. Miloša i tebe, da i njega pomerimo. Kako izgleda vaša saradnja za sada? Jel se Miloš, gađate divan, negde u senzibilitetu? Da. Pa mi smo radili na 92-ci zajedno i znamo se kao i tu ekipu koja će raditi, kao i veći broj ljudi na N1. Ja sam već njima radila na B92, tako da taj dolazak na N1 mi nije bio nešto traumatičan, sa promenom nove radne sredine, daleko od toga, baš ugodan. Miloš ima novog psa. Dobro. Dovede ga. Ja to možda može da bude nekad kod nas u studiju. Eto, bavimo se tim njegovim psom dok se bavimo i pripremama oko emisije. Super je Miloš. Mislim, nekako je... Ja sam energična. Ja sam onako malo drugačijeg senzibiliteta. On je jedan mir. Stabilan. Tako da mislim da ćemo biti dobar meč, ali samo da nagovestim da nećemo voditi zajedno, nego da ćemo od ponedeljka do četvrtka ćemo se smenjivati. I bit će tu i naravno neke naše kolege koji će nam se pridruživati kako vreme bude odmah. S vremena na vreme. Dobro, od ponedeljka krećete, jeste već napravili koncept za ponedeljak? Ili čekate da vidite... Ne, imamo već koncept. Neki obrise imamo, s obzirom na to. Pa, mislim, neću da otkrivam. Ja sam razmišljala, mislim, neću da otkrivam zato što bi trebalo da svi sednu u 9 i da budu spremni za neke dobre sadržaje. Ali ono čime ćemo se cijele naredne nedelje baviti, to su malo navijačkih grupa, malo Jovanjice, malo, bit će dobro, Sahrana kraljice, očekuje se, to je u ponedeljak, imat ćemo i u tome neke teme. Vidjet ćemo goste, ne bih, evo,
koristim i ovu priliku da pozovem predstavnike Srpske napredne stranke da nam se pridruže. Volila bih da dođu. Ne mislim da će time što odbijaju da dođu na naš medij, pretpostavljam da i vi imate sličan problem, da time šalju neku poruku da su iznad situacije. Mi, nažalost, imamo identičan problem. Ali misliš da će to da se promeni možda sada kada... Mada evo, ja ću sada nešto reći, a Boban misli potpuno drugačije. Htela sam da kažem sad kad je prošla izborna kampanja, pa ne meri se svaka reč toliko. Međutim, sad sam čula njegovu teoriju da je Aleksandar Vučić praktično ovim skupštinskim nastupom otpočeo novu izbornu kampanju. A ili misliš da možda ovaj period kada zna se ko je kako prošao, možda bude to neki moment da... Ja ne mislim. Ne misliš, nažalost. Nažalost, ne mislim. Ne mislim. I žao mi je zbog toga, zato što, ne zbog toga što ja želim da ugostim, nego zato što mislim da naše gledalište ima pravo da dobije neku perspektivu koju nudi Srpska napredna stranka, koja je vlast ove zemlje. U tom smislu mislim da nije fair u odnosu na jedan deo, i to dobar kolač medijskog neba, koji ne dobija informacije sem one koje dobijaju na konferencijama za novinare. I to je ono što nije dobro. A možda smo delimičnu poruku dobili time što nijedna od naših televizija nije dobila nacionalnu frekvenciju. Vidjet ćemo sad za ovu petu nacionalnu kako će se stvari razvijati, ali nam je i to poslalo neku poruku. Dobro, poslao je poruku samo da radimo, još bolje. Pa dobro, mi radimo, ali da, nezavisno od toga svakako radimo, ali ono osnovno novinarsko da imamo i jednu i drugu stranu, mi je nemamo i mi je pravimo, a stalno zovemo i uvijek više smo dosadni s tom rečenicom, pozvali smo i predstavnika Srpske napredne stranke, ali se oni nisu odazvali. Jesmo i tu si u pravu. Znači, N1 News Night od 19. septembra, od ponedeljka do četvrtka, svako veče od 9 uveče. Želim i tebi, Milošu, mnogo sreće da to sve lepo krene, pa se družimo neki sledeći put ovde. Hvala ti mnogo, Ivana, što si bila naša gošća. A juče je u Dubrovniku održano polufinalno žiriranje u kategoriji telenovela za 50. međunarodnu nagradu Emmy. Glasanje se održava u nekoliko gradova širom sveta. Proglašenje pobednika biće održano u Njujorku 21. novembra. Televizija Nova je prvi put u regionu bila domaćin glasanja ove prestižne internacionalne nagrade. Zbog čega je to značajno, to nam je objasnila izvršna direktorka United Grupe, Viktorija Boklag. S obzirom na to da United Grupa i United Media posluju u 8 država jugoistočne Evrope u kojima imaju velike medijske projekte, na ovaj način otvara se novo polje za saradnju talentovanih profesionalaca, kreatora medijskih sadržaja. Uspostavljanjem partnerstva sa najvećim profesionalcima iz oblasti medija u svetu, kao i organizacijom ovog događaja, nadamo se rađanju novih ideja i prilika za partnerstvo i koprodukciju, kao i da svetu prezentujemo naš sadržaj i pokušamo da budemo konkurentni na globalnom tržištu. Vi pratite Među nama, ovo su teme koje slede u nastavku emisije. Mađarske trudnice pre abortusa moraju da slušaju otkucaje srca fetusa. Zašto nikako da počne izgradnja tunela ispod Kadinjače? I koliko je poskupeo studentski život u Srbiji u 2022. Vlada Mađarske pooštrila je propise o abortusu. To znači da od danas, odnosno 15. septembra, stupa na snagu uredba koja podrazumeva da žene moraju da slušaju otkucaje srca fetusa pre nego što se podvrgnu pobačaju. Ova mera je podelila mađarsku javnost zbog nezadovoljstva jednog dela ženske populacije, na pomolu su i protesti. Ovo će biti pušteno svim ženama koje se odluče da abortiraju. Otkucaj srca fetusa jedna je od pooštrenih mera vlade Mađarske usled, kako su naveli, niže stope nataliteta i usporenog privrednog razvoja. Uredbu je doneo ministar unutrašnjih poslova, a ideju je još 2016. godine, kada je bila poslanica, predložila sadašnja potpredsednica parlamenta Dora Duro. Istakao je naš sagovornik iz Mađarske Gabor Bodiš. Ja mislim da je to komunikacijski trik za odvlačenje pažnje, jer je Mađarska u veoma teškoj ekonomskoj situaciji. Upravo se u Evropskom parlamentu raspravlja o mađarskoj
i o stanju pravne države u Mađarskoj i postoji opasnost, verovatno je odluka u nedelju, da se sredstva koje su namenjena Mađarskoj skrate čak za 70%. Radi se o milijardama evra. I dok je ova odluka brojne žene u Mađarskoj bacila na kolena, javnost se podigla na noge. Mišljenja su podeljena, a kritike pristižu sa svih strana. Veoma oštro su reagovali i priprema se čak i neke demonstracije povodom toga za vikend. Ali ja mislim da je to pre svega komunikacijski trik Viktora Orbana. U obrazac zahteva za prekid trudnoće dodat je deo po kom su akušeri i ginekolozi dužni da pacijentkinjama pokažu vitalne funkcije fetusa. To je ono što psiholozi u Srbiji objašnjavaju kao dodatnu traumu za osobu koja se podvrgava takvoj vrsti intervencije. Ovo mi izgleda kao neka vrsta mučenja ili torture kroz koju prolazi osoba koja je inače donela jednu tešku odluku, a to jeste odluka o prekidu trudnoće. Čak i kada za to postoje vrlo racionalni i objektivni razlozi, to nije laka odluka. Svaki prekid trudnoće u psihološkom smislu je jedan ozbiljan gubitak sa kojim se osobe nose. Novu odluku Mađarske smatram udarom na ženska prava i na slobodu žena da odlučuje o sopstvenom telu. Ne mislim da će dati bilo kakav rezultat, sem jednoj ženi koja je već donosi jednu tešku životnu odluku dodati još jednu traumu. Ova zakonska mera poznata je još od ranije, kada su je sprovele Amerika, Poljska i Makedonija. Čak si predsjednik Srbije Aleksandar Vučić 2018. godine nekoliko puta pozivao na makedonski model, a koji je kasnije i ukinut u Makedoniji. Anita Ikanović, Televizija Nova. Izgradnja tunela ispod Kadinjače, čiji početak je najavljivan već nekoliko puta, se još uvek ne nazire. Krajem jula Putevi Srbije podneli su Ministarstvu zaštite životne sredine saglasnost za dobijanje saglasnosti na studiju o proceni uticaja na životnu sredinu. Javna rasprava zakazana je za 29. septembar. Potpisivanje komercijalnog ugovora sa predstavnicima kineske kompanije Power China za tunel ispod Kadinjače očekuje se do kraja godine. Tehnička dokumentacija je spremna i na redu je eksproprijacija zemljišta. Proces je opština Bajina Bašta završila sve pravne radnje i predala Putevima Srbije kao nadležnoj instituciji, javnom preduzeću Putevi Srbije, koji u svoje ime moraju da završe taj proces. Neophodno dokumenta od plana detaljne regulacije prostora svih parcela, odcepljenih parcela, su predati sa nalozima da se taj postupak krene. Ukupna deonica je oko 17 km, predviđena je i gradnja 6 vijadukta dužine 1000 metara. Ono što projekat tretira je tunelska cev od 1266 metara i dve petlje, horizontalne nivelisane petlje za odvajanje na postojeće trase puteva. Ukupna trasa pristupnih puteva ka tunelu je 5 km, sa bajnobaštanske strane je 3,5 km, sa užičke strane je 1,5 km, računajući i te petlje. I Užičani sa svoje strane završavaju sve što je neophodno da bi radovi što pre počeli. U toku je rešavanje imovinsko-pravnih odnosa. Mi smo projekat proveli u februaru na osnovu, odnosno ovaj projekat koji je napravio Institut za pute, mi smo sproveli u februari, u toku je rešavanje imovinsko-pravnih odnosa. Ima dosta vlasnika parcela i to nije veliki posao, već je bio posao raditi, formirati parcele, to će znači sada biti jedna jedinstvena parcela, tako da očekujemo da će to da se uradi vrlo brzo. Prema prvobitnom projektu koji je završen 2017. godine, vrednost je procenjena na 53 miliona evra, da bi umeđu vremenu porasla na 94 miliona. A čekajući tunel, svi su zaboravili na postojeći put koji povezuje Bajinu Baštu i Užice. To se ne održava već godinama. Opet u nadležnosti Puteva Srbije, to je državni put. Kao što je slučaj i sa Debelim Brdom, znači Bajina Bašta kao biser i lepotica Srbije, turistički kraj koji prepoznaje ceo svet, postaje još više nedostupan čekajući velike infrastrukturne projekte. Ideja o izgradnji tunela ispod Kadinjače stara je skoro 70 godina. Članovi radnog tima, tragajući za dokumentacijom koja se odnosi na izgradnju ovog tunela, naišli su na podatak da je jedan užički student na Građevinskom fakultetu odbranio diplomski rad čak 1948. godine upravo na temu tunela ispod Kadinjače.
Za kraj podsjećanje, u avgustu prošle godine predsjednik Srbije rekao je da gradnja tunela počinje za 5-6 meseci i isto to uradio u martu ove godine u toku predizborne kampanje, rekavši da će biti gotov za 2 godine. Projektom je predviđetak radova 4 godine, a sve to pod uslovom da komercijalni ugovor bude potpisan do kraja ove, a gradnja počne na proleće sledeće godine. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Kadinjača.